Dobro večer. Gledate Život priča. Većina ljudi nekako nije u stanju da živi u sadašnjem trenutku, nego se orijentiše prema tome šta se dogodilo u prošlosti, kakva bi mogla biti budućnost da se nije dogodilo to što se dogodilo. Tu se postavlja jedno pitanje u stvari. Da li smo mi sazdani od onog što se dogodilo ili smo mi sazdani od našeg doživljaja onog što se dogodilo? To što se dogodilo ne možemo da promenimo. A možemo li da promenimo naš doživljaj? I kada u sadašnjem trenutku živimo samo u prošlosti i kada razmišljamo a šta bi bilo da je drugačije bilo, onda je to izvor svakog nespokoja, pa čak i neke životne nesreće. Kada pričate sa ljudima koji tako žive, oni kažu da, ali teško je navići se na nešto što je dogodilo, ja ne mogu se pomirim sa tom situacijom. Večeras život priča jedna porodica koja nam daje lekciju i koja ne razmišlja a šta bi bilo da je drugačije bilo, već prihvata život onakav kakav jeste i zato su srećni. Gledajte Život priča. Porodica Petrović iz Jagodine. Jedna od onih porodica koje su vrata uvek otvorena, a kuća puna ljudi. A kad dođete kod njih, vi ste puni njih. Porođene muke mama Suzane nisu bile samo puka floskula i svakodnevna metafora. Težina samog čina porođaja je odredila Aleksin život sa cerebralnom paralizom, ali i život njegove porodice. Iz nečega što jeste teško, stoji njihovo veselje i tolika pozitivna energija što opet, u njihovom slučaju, nije samo floskula, već njihova svakodnevica. Nije im bilo lako, ali ih nećete čuti da kažu da je teško. Svoj život su sagradili na temeljima da niko nije ni pomislio šta bi bilo da je drugačije bilo. Jednostavno je tako. Iz te savršene jednostavnosti, Aleksa nikada nije bio uskraćen ni za jednu životnu radost, ni ekskurziju, ni pozorište, ni koncert, ni žurku. Iako ne može da kontroliše ruke, našao je način da igra kompjuterske igrice i da pobeđuje. Školu je završio redovno, fakultet takođe. Uradio je više od mnogih njegovih vršnjaka kojima je samo mrsko da izađu iz svoje statičnosti, iako je od rođenja dobio upravo taj teret, da se kreće samo ako mu neko pomogne. I kako je sam život predodređen da se krećemo napred, eto nam u susreti da još jedna floskula koja u slučaju Alekse Petrovića to prestaje da bude. Odlučio se i za jednu ludost, ako je uopšte ludost, živeti svoje ambicije i snove. Sa dvojicom najboljih prijatelja istrčao je polumaraton, novogodišnjem Beogradskom maratonu. Sa rezultatom od 2 sata i 36 minuta, Aleksa Petrović je ispunio uslov i zvanično je registrovan kao polumaratonac. Njegovi prijatelji su mu dali svoje noge. Srce već dele godinama. Porodica Petrović večera sa nama. Mama Suzana, tata Vladan i Aleksa. Dobroveče, Petrovići, dobrodošli. Moje poštovanje, izvolite Suzana, sedite. Dobroveče. Možemo da se grlimo, ako ne možemo da se rukujemo, jel može? Poštovanje, Vladane. Izvolite, sedite, ovo je vaše mesto. E, dobrodošli. Tu je i mlađi sin. Dobroveče, dobrodošli. I da odam da je tu i devojka. Dobroveče. Bili ste mladi jako kad ste dobili Aleksu. 23 godine, je li tako? Da. Baš ste bili mladi. Sa koliko ste se venčali? Sa 22. Pa to je baš mladalačka ljubav. Da. A, pa dobro. I sad, ja sam rekla na početku da ljudi provedu svoj život živeći u tim mislima iz prošlosti. Da sam tada to rekao, da sam tada to uradio, da mi se nije dogodilo to što mi se dogodilo. Međutim, vi ste jedna porodica koja, nekako mi smo to spoznali kod vas, vi nemate to šta bi bilo da je drugačije bilo. Praktično, sa 23 godine kad ste se porodili, ovo što se desilo Aleksi, da Aleksa bude rođen cerebralnom paralizom je posledica teškog porođaja. Da, trauma na porođaju. To je bilo one nesrećne 92. godine kad ništa nije funkcionisalo kako treba. I onda je to bila jedna agonija koja se dobro završila tako što smo ostali živi ja i on. I kad su nas otpustili, oni su rekli da će Aleksa da ima neke posledice, najverovatnije, ali nisu rekli kakve. Ja sam očekivala da će da bude gluv, slep, ne znam, jer on je pokretao noge, ruke, za mene je paraliza bila oduzetost. On nije bio oduzet, ali on imao te nekontrolisane pokrete i radio je ono što nije trebalo. Mi to nismo znali da prepoznamo. I zahvaljujući Vladanovom školskom drugu,
koji je tad bio na višoj fizioterapeutskoj školi u Zemunu. To je sada naš kum. Čuli smo se telefonom i ja sam mu ispričala šta Aleksa radi. Njemu je bila dovoljna jedna rečenica. To što sam mu rekla da se Aleksa petama gura i povlači. Koliko je imao meseci onda? Pet. Aha, da se petama gura? Da, petama se odupire i povlače se unazad. I sad meni je to bilo kao on se kreće nekako, mislim, ali to je bilo totalno pogrešno i to je bio prvi znak da to nije dobro. I onda je on nas pitao da li bi ga odveli kod njegove profesorke u Zavod za cerebralnu paralizu, Zorica Isailović, viši fizioterapeut. I mi smo otišli, znači koliko ga je pogledala, rekla je da je u pitanju, se pitala na šta smo čekali do sad. Da niste znali? Da. I sa 6 mjeseci je krenulo njegovo lečenje. Pa da li, to su ti momenti kada se ljudima dešavaju neke stvari koje su van naše kontrole. Vi mladi, vi i supruga mladi, 23 godine, vi ste studenti bili oboje, je li tako? Pa na kraju studija i svega toga i to što se desilo, jednostavno to je ono jako teško i ružno vreme koje je bilo u našoj zemlji i kad postane svestan da jednostavno od razmišljenja šta, kako, ne, nikakve koriste, jednostavno trebaš da se boriš i da i pomogneš detetu pre svega da prevaziđe tu situaciju. Mi tada nismo znali, sad pričam ovu situaciju kad mi nismo i posle tih 6 mjeseci nekako nismo prosto verovali, nismo želeli da verujemo. Nikad nismo, da. Ja godinama i dan danas ne vjerujem da je to završena priča oko lečenja, oko bilo čega. Vi kažete da ste imali tu vrstu poricanja, da nećete prihvatite tu dijagnozu. Pa to kada je Suzana, kad im je rečeno šta je sva, da. Sva ne palo nes. Mislim, ne možeš ti da stigne sad da razmišljaš o svemu tome, moraš da se potrudiš da brineš tu jednostavnu situaciju. Kako se čovek u toj situaciji pokupi? Kako ne padnete u to razmišljanje? Pa što mi? Pa što njemu? Pa zašto se to nama dogodilo? Pa šta ćemo dalje? Pa kako ćemo? Kako se dignete iz te situacije? Pa ne znam, jednostavno... ne znam, on je samo... Jer to je 92. godina, tu nema ni struje, tu nema ni lekova, mi smo pod sankcijama. Da, mi smo u Zavodu za cerebralnu 5 mjeseci u kontinuitetu. I hrana je sočivo, bez mesa. Da, nema mesa. Nema. Mi kad smo spremali ovu emisiju, uglavnom smo komunicirali sa Suzanom. Jasno. I sad Ksenija Golubović je razgovarala sa Suzanom i kaže, pa majka je rekla to, pa majka je rekla to, pa malo sam pričala sa Aleksom, pa sa njegovim drugom je rekla majka to. I ja u jednom momentu pitam, pa dobro, ta žena samohrana majka. Mislim, samo se majka pominje. Kaže Ksenija, pa ne znam da li samohrana majka. Ja kažem, pa pitaj ženu, je li samohrana majka? Mislim, moramo da znamo to za emisiju. I onda smo mi vas pitali. Da. I šta je onda bilo u realnom vremenu? Pa, dok sam ja kontaktirala sa Ksenijom, jesam ja tako pričala, ja i Aleksa, jer mi smo istureni. A Vladan je pozadina koja obezbeđuje sve što treba, a mi to jednostavno... I on kaže, pa spomeni, kaže mene negde, pomislit će ljudi da si samohrana majka. Pomislili su ljudi. Aleksa rekao, debeli, nisi tema uopšte, mislim. Nisi ti pričao, mislim. Počekam, dobro, kaže tamo da ima i mene, pa nema veze, mislim. Da, onda sam Ksenijom... Ksenija došla, onda je to bilo, mislim, i Gregor i otvora. Ne, meni u momentu došla da kažem da, ja sam samohrana majka trojice sinova. Najstarijim ima 49, ova dvojica, 26 i 18. Ali vam je potpuno jasno zašto mi negde, osim toga što je bilo kao što ste vi pričali, Aleksa i ja, jer s vama je razgovarano, da ne pomisle ljudi nešto. Da. Jasno vam je negde zašto smo i pomislili, zašto i pitamo da li ste samohrani roditelji. Da, nažalost. 90% porodica, ako ne i više, koje se nađu u situaciji u kojoj ste se vi našli, brakovi se raspadnu. Da, da, nažalost. Vi ste sigurno i u Sokobanskoj imali te primere? Da, od 30 žena, to je kapacitet koji može da primi Sokobanska decu sa roditeljima, to je jedno krilo. Od tih 30 žena, možda 25 su razvedene. Sve su ostavljene. Sve su ostavljene? Da, nažalost. Da. A od čega ste vi, Vladane, napravljeni? Pa, od neke pozitivne.
Da vam kažem nešto, malo pre kad ste govorili... I te žene jesu ostavljene, kada se deca razbole, kada krene po zlu žene, većina žena bude ostavljena. Pa mislim da su tu deca ostavljene. Mislim, da, žene, ali deca. Lef motiv je bio Aleksa, mislim, Aleksa ko Aleksa. I kada ti je bilo, mislim, nije bilo svoje med i mleko, mislim, to... Ali onda negde tamo mora da se kaže da u nekim momentima svi mi trebamo da budemo Aleksa. I kada mi je teško, kada je nama teško i kada razmišljaš da ćeš ili kako će sutra nešto uraditi, sastaviti, mislim, opet kažem, zemlja Srbija, finansije su, mislim, novac je u svemu, definitivno. Da, još 90. godine kada se to dogodilo. Pa i kasnije, znate, i kasnije. Mislim, mi smo nekako imali slabo tu neku kombinaciju sa tim nekim sponzorstvima ili tako nešto. Mislim, nešto nam je bilo jako teško da nešto zahtevamo, da nešto molimo. Jako smo to teško ponos. Da li je to ponos, da li je to ne znam nije šta. Da, dosta roditelja pričalo ovde koji su imali tu nažalost, tu pliku života da decu možda leče SMS-om ili nešto, da im je to teže padalo ili jednako teško padalo poput i dečijeg problema u koje je dete zapalo. Ta vrsta da čekate na neku milostinju, da nešto molite. Recite mi u jednoj rečenici, pričat ćemo sve pozitivno, Aleksa, nemojte se brinete. Samo mi recite u jednoj rečenici, kako ste ustajali kad ste padali? Pa... Šta je to? Dajte mi to, šta je to? Pa to je ono, kažem, plačeš tamo kad te niko ne vidi, ne sme niko da te vidi. Kad ste vi zvali, ja sam se vraćao, radim sad u Nišu i autoput i bio sam non stop u vezi sa kolegama nešto i onda me pozvao nekom, da li je sad Aleksa ili ne, neko me pozvao njih i rekao je, ja sam prekinuo razgovor i rekao je, Aleksa ide na prvu. Onda sam ja stao na prvo stajalište i onda sam u slengu, ja sam Ronzo, ali me je pozvao prijatelj i kaže, šta radiš? Pa rekao, ne znam kako se kaže kod tebe u ono sad, ali ja trenutno plačem, ali to je tih 5 minuta i onda posle toga nastavim. To smo pozvali u emisiju. Da. Da. Ali to je ono pozitivno, ne znam kako da objasnim. Jel, evo, sad ću... Ne, pa, ali to je priča, mislim, to je stvarno. I Aleksa, taj njegov pozitivan duh i sve to, i evo, ispričat ću vam jednu, kako se osjećaš kad ti neko nešto daje. Ja sam se samo jednom jako dobro osjećao kad mi neko dao novac, ali nije znao zašto mi dao. Evo, to je jedan gaf između mene. Mi odemo u Englesku tamo na to neko lečenje, tu iz foreign office-a dolaze na relaksi, to je to nešto farma, pa nešto hotel, hostel, nemam, ali to je. Moj engleski rukohvatni, izvlačiš negde iz peti, iz filmova, Make My Day, Clint Eastwood, i ostalo, i sad ima pijanino, 400 godina, sad se stupi iz onih čaša, onih tanjira, ali se kaže, sklonio ovoće, razbijemo, koliko košta, mi pitamo za šolje, 100 funti košta. Mislim, odakle, daj plastične, mislim, ne. I sad oni pevaju, znate, okrugli se to i sad pevaju, to je večera, pa ko 5 sati, pa pevaju. Pevaju oni, ajde mi nešto da pevamo, evo, sad jako izinata, kaže Aleksa, ajde, nemoj da bi li, ja kažemo, daj bre neku pesmu ime. I sad ono je čisto jednako, happy birthday to you, happy birthday to you, i ovih, svi pevaju. I onda sad ide jedno čanče, onako, i oni skupi pare i daju Aleksi pare. Aleksa grne neki funt, ne znam, skupio, ne znam, 70-80 funt, mnogo para u to vreme. I sad ja treba da kažem, ja kažem sad, oni misli da je njegov rođendan. A ja sam jedino tu pesmu znao, ja sam ovo se setim. Happy birthday to you. I sad kako da vratim. I ja sad, nema pojma, ja kažem, kako vratim ljudima ove pare, ne znam koliko dao. Pa Aleksa nije rođendan, i onda je bilo pare, i onda kao sam, ono više, ni da pevaš ti, molim te. I mi smo posle pevali, ja sam, eto, to je bilo to. U tim vašim pokušajima lečenja, kojih je mnogo bilo, pomenuli ste taj ruski kostim ili kako se to zove? Adeli 92. Da, šta znači to? To je profesorka Semjonova koja verovatno više nije među živima. Ona je pokrenula tu terapiju sa tim kostimima i to je bilo najuspešnije lečenje. Šta je pomaklo to? Šta je napravilo boljitak? On je dobio oslonac u nogama, mogao je da stoji, ruke su mu bile mnogo bolje. Jeste on tada imao 5 godina prvi put kad je krenuo sa tom terapijom. To je terapija koja se sastoji od 24 terapije.
I ovaj... Ovako izgleda taj to je to. Kostim. Da. Bukvalno svemirski izgleda. Da, pa to koriste kosmonauti, kako sam ja razumela, kad siđu dole, da bi se privikli na zemljinu težu. Uh-huh. I to je učinilo da Aleksa može da ustane na noge, da bi oslonac u nogama, da? Da, karakteristično kod cerebralne paralize da one stoje na prstima, da su pete podignute. Uh-huh. On je tada skroz pustio stopala, ispravio kolena. Eto, tu sedi sam na stolici bez ičega, nema naslona, nema ničega. Uh-huh. I to je bila baš kvalitetna terapija. I onda je prekinuto? Da, nažalost, došlo je bombardovanje i oni više nikad nisu došli. Ta smo bili jedna zemlja, Srbija i Crna Gora, više ne znam, ili Jugoslavija, kako se to zvalo. Nisu došli ni u Crnu Goru, nisu došli ni u Srbiju, a to je stvarno kvalitetno lečenje. A vi niste imali materijalnih sredstava da odlazite u Rusiju? Ne, to je bilo preskupo i za naše uslove bilo. To je 3000 maraka kada se ovde živalo sa 100 maraka. Sad, mislim, to je... Mislim, porodica u tim situacijama se jako brzo finansijski iscrpe koliko god da... Koliko socijalno tu pokriva? Koliko... Vrlo malo. To je minimalno. Ili ništa? U ovom slučaju ništa. Mislim, ovo ništa, ma ne. Međutim, mi imamo ovde, da pomenemo i te pozitivne stvari u našem zdravstvu, a to je da... Aleksa bi u takvom stanju da se ta kičma toliko iskrivila da niko živi nije hteo da ga operiše, jel tako? Svi su ga odbijali. Sa zadovoljstvom ću da pomenem, to je on već bio punoletan, jel tako? Ima 18 godina. Sa zadovoljstvom ću da pomenem doktora Milenka Savića sa VMA, koji uz doktora Minića, također sa VMA, važi za... čarobnjake svoje struke. Da. Doktor Savić je jedini koji je hteo da uzme Aleksu da ga operiše. Da. Niko nije hteo. Da. Ne. Da. Operacija je trajala 12 sati. I on je uspio da tu skoliozu, koja je bila 110 stepeni, smanji na 30. I spasio mu život. Da. Da to, evo, mislim, vi ste već rekli, evo, i mi se od srca zahvaljujemo. I onda ste vi, ta operacija bila kad je Aleksa već bio punoletan, to sam morala da napomenem u sklopu te priče o zdravstvu i o tome lečenje u inostranstvu, lečenje u Srbiji. Međutim, mi živimo u sredini koja je, kako znamo mi to sve, mi smo sredina koja je slabo tolerantna na različitost. I čim je nešto različito, odmah se nađe neki čopor i tu se napravi neka hajka da nekog ugnjetava i mi smo toliko emisije napravili o svemu tome. Vas dvoje ste rešili, ja, to je tako. Vas dvoje ste rešili da Aleksu upišete u redovnu školu i da ga ne lišite jednostavno njegovog prava da živi ne pored ostalih ljudi i ostale dece, nego da živi zajedno sa njima. Kako je izgledao taj razgovor? Kako ste se vi to odlučili? Pa ne znam. Prijateljica jedna je radila kao učiteljica u toj školi i ona mi je zakazala razgovor sa psihologom. I ode Aleksa na testiranje. Taj test za školu je bio mnogo lakši nego taj test koji je imao ovaj zavod za cerebralnu, gde je imao taj IQ. I tako on krene, ona se odluči za učiteljicu kod koje će. Ona mu je izabrala učiteljicu i to je bio pun pogodak. A niste razmišljali da date u specijalnu školu? Roditelji obično pribegnu tome kao da se ide u specijalnu školu. Ne. Jeste se plašili kako će deca, znate deca kakva mogu da bude? Jeste se plašili kako, da li deca mogu da ga ugnjetavaju? Jeste, jel? Da, hoću da kažem da sva ta deca koja su odrastala zajedno sa Aleksom su pre svega kvalitetni ljudi. Izrasli su kvalitetni ljudi. Da li je to ta neka hemija i ta pozitivna energija koja je od Alekse ili od njih ka Aleksi. Znači, nevjerojatno... I vaspitanje iz kuće koje se nosi. Znači, apsolutno nevjerojatno... Ja kažem, gledali smo i vaše emisije i one priče života i bilo je... Aleksa za svo to vreme nikada u nijednom okruženju, ni na fakultetu, ni u srednjoj školi... Više smo se mi zazirali kao roditelji nego Aleksa. Da li će doživjeti neku neprijatnost? Da, nego Aleksa, mislim ono... Šta je u vašoj priči također posebno? Posebno je to što, znači, od osnovne škole, srednje škole, ceo fakultet, evo do sada, Aleksa nijednu jedinu neprijatnost nije imao od okoline. Niti krivi pogled, niti da ga je bilo ko od dece zadirkivao, zlostavljao, to često pređe u nasilje, to vršnjačko nasilje. Znači, nikada ga niko nije zadirkivao. Pa ja mislim da je ovo...
Između ostalih, zato ste u emisiji, da pokažemo da može. Da, da, to može u našoj zemlji. Ne znam, ja kažem, možda smo imali više sreće nego pameti. On je, oprostite, on je sa svojim prijateljicama, prijateljima išao u takve kafane koje ja bi, ja, kad dođem u tri da ih pokupim, ja se rada mislim nešto, da bi ja ušao sada u to vreme. U te kafane? Ma, mislim. Aleksa, jel volite da idete u kafanu? Ponekad. A ponekad je vikendom, jel? Da, možemo da razvinemo iskustva vi i ja. Da, da. Imamo zajedničkih tema. Da. Pa verovatno i najzaslužnija osoba za to kako je Aleksa tretiran u školi i kako su njegovi drugovi i drugarice se ophodili prema njemu jeste i učiteljica gospođa Vesna Uzor. Zahvaljujući njoj, pored naravno roditelja Vladane i Suzane, je Aleksa ovakav kakav je danas, zadovoljan, nasmijan i srećen. A gospođa Vesna Uzor je učiteljica koja je pripremila na adekvatan i profesionalan način ceo razred i roditelje da će imati druga Aleksu, koji je u nekoliko drugačiji. Moj prvi susret sa ovim divnim čovekom koji nosi ime Aleksa Petrović je nešto veličanstveno, uzbudljivo. Našla sam se na najpoznatom terenu, šta uraditi, kako uraditi, bez straha. Gledam dečaka sa divnim očima koji gledam njegovu porodicu. Ulazim u učionicu gde imam 30-ak divnih očiju. Šta uraditi sada? Napraviti jedan veliki lanac ljubavi, jedan veliki lanac razumevanja koji je trajao 4 godine, a taj lanac i dan danas traje. Tu vam je Nemanja dokaz da je to tako. Nije bilo teško. Bila sam jednog trenutka samo uplašena jer nije bio njegova želja da ne bude u kolicima, nego da sedi u stolici. I moja je to želja bila isto. Zamolila sam radnika naše škole samo da mi obezbedi tu istu stolicu s tim da mi napravi rukohvate gde bi bio prvo on bezbedan, a onda i njegova učiteljica i drugari. Njegovo vreme u školi, njegove sveske, deco, njegov način komunikacije, način komunikacije druge dece sa njim, to je neverovatno. To je nešto što se ne može upisati. To je generacija sa najvećim srcem. Generacija koja je znala da shvati Aleksu, da voli Aleksu, Aleksa je to osjećao. Aleksine sveske su bile potpuno iste kao sveske njegovih drugara. Prvo sam pisala ja, dok se oni nisu opismenili, i Suzana. A onda je svako od njih radio u njegovoj svesci. Njegova sveska, to i Suzana može da vam kaže, potpuno identična sa sveskama učenika prvog razreda. Oni su ga čuvali, voleli, znači odmor. Ostaju redari, u to vreme su bili redari si. I pored redara su se smenjivali, sada su dva, pa dva, pa dva. On je odlazio s nama na rekreativnu nastavu i smo uživali. Znači, imao je svoju biciklu, imao je svoju sigurnost, svoje drugare, kretao se gde god smo se kretali, prilagođavali smo sve njemu. Ali ja sam jako ponosna, i to sam rekla, što sam Aleksina učiteljica i što sam puno toga i naučila i što me naučio. Znači, idemo nekim svojim putem. Meni je drago što sam uspela jednim delićem uz pomoć roditelja njegovih da budem u stvari deo njihove porodice i da im dam snagu da zajedno idu dalje. To što je moj Aleksa plivao sa glavom uzdignutom, to je nešto što učitelju daje veliko zadovoljstvo. Ja ovo što sam doživela nosit ću celog života. I govorim svim mojim generacijama. Znači, govorim o jednoj lepoti življenja, o jednoj lepoti prihvatanja različitosti, o veličini ljudskosti, o lepoti jednog detinjstva i razumevanja.
Da, priča veličine ljudskosti. I to što je učiteljica rekla, da prvo je Aleksine sveske pisala ona, dok su ostali prvaci pisali Kosa prava, ona isto je pisala. Onda ste vi pisali njegove sveske dok deca nisu naučila da pišu, a onda je učiteljica naučila decu u razredu da vode računa Aleksi i druga deca su pisale njegove sveske. Učiteljica Vesna, da postoji neka nagrada za ličnost godine koju dodeljuje emisija Život priča, vi biste je dobili od nas. Jeste imali tremu kad ste se upisali u prvi razred? Ne. Ne? Pa sva deca imaju tremu? Bio sam mali. Bio sam mali? Pa i mala deca imaju tremu? Nisam znao. Jesu bila dobra deca? Jesu. Jesu. I to su drugovi za ceo život koje imate i dan danas? Da. I sve su oni radili oko njega. On je se skupao. On nikad nije bio sam. To je neverovatna stvar. 20 dana posle polaska u školu. Znači, 23. kreću na rekreativnu. Prvi razred. Prvi razred. To majke dobijaju frasove inače kad deca kreću u prvom osnovnom, tu rekreativnu. I ja pitam učiteljicu da li mogu ja da krenem sa njim. Kaže, ona može. Ja sad, ono, baba dala banku da uđe u kolo, sad bi dala dve da izađe. Ja pričam sa Vladanom i kažem, nije problem. Ja kažem, a šta će ako odemo tamo i sad on bude sa njima, a bude sam. I ja i Aleksa dobijemo dvokrevetnu sobu i smestimo se u sobu. Nema izlaska jer je hladno napolju, loše vreme i pada to. Ja sad razmišljam, mislim, njemu je dosta to vreme što provodi sa mnom. Mi smo provodili vreme po Igalu, po Beogradu, po Novom Sadu, gdje god. Da, jedno na dugo orijentisani. I tih samo čujete kuca, jedan po jedan. Jednog momenta je puna naša soba dece. Oni ga ni trenutak, ali verujte, ni trenutak nisu ostavili samog, ali apsolutno ništa ne preuveličavam. Uveče su išli u neku, nazovi, diskoteku i sad oni su mali. Oni odu sad da igraju, ali nikako njega da ostave samog. Uvek je neko sa njim. Oni odu pa se smene. Ali njima to niko nije rekao. Smenjuju se deca da ne bi ostao sam. Da, da ne bi ostao sam. Njegova soba je najbolja žurka u hotelu. U jednom momentu ti imaš više nego celo odelenje tu. Vi se naguraju kod vas u sobu? U stvari kod njega neko od vas sigurno. Je li smetao tata na ekskurzijama kad sedi u sobi sa vama? Pa malo. Pa malo. Pa dobro, malo da izađete napolje, pa to da ostavite tu omladinu da se zabavlja i tako. Dobro, tata se snalazio. Ali to je toliko divno što priča da su sva deca bila od prvog osnovne i te srednje škole, da su sve vreme bila sa njim. Toliko pažljivi, toliko divni na taj način. To je jako bitno, što sam ja imala i veliku podršku roditelja te dece. Jer kad su oni bili u četvrti razred, pošto je od petog razreda kabinetska nastava, će sad oni trče gore u ovu učionicu, dole. I roditeljski sastanak i učiteljica, zadnja tačka dnevnog reda tog roditeljskog sastanka, pokušava da kaže roditeljima da moramo da prođemo jednu proceduru gde će da se piše zahtev da Aleksa ostane u učionici. Da ne menja učionici, jer je to... Da, da ostane u toj koji je bio kod nje od prvog do četvrtog, ali to mora iziskuje proceduru. I sad ona to pokušava da već više plačnim glasom da kaže da to i u tom momentu ustaje otac od Jelene Grozdanić i kaže, Vesna, dosta je bilo, dajte papir, mi ćemo svi lepo da se potpišemo, a ako ne uvaže naše potpise, mi ćemo da dođemo sa šerpama i ovim pištaljkama. Tradicionalni srpski rekviziti za pravljanje pobuna. Normalno. Međutim, to je sve tako prošlo. Prošlo je tu proceduru. Znači, ustao je roditelj koji je rekao, pa nema rasprave o tome, svi će ostati tu i neće niko menjati. Znači, niko se neće seliti jer Aleksa ne može se seliti. Da, da. Imali smo stvarno i podršku roditelja. Ne, ovo je primer. Ovo je stvarno primer kako deca mogu da postupaju i kako roditelji mogu da postupaju. Mi smo imali primer ovde Đorđija Aksentijevića, ako se sećate, ćerka dete leptir, pa je bila strašna trauma kada je žena pokušala bar to da se dete ne seli u kabinetskoj nastavi, jer ne može to da izvede, jer je vrlo opasno zbog njenog zdravstvenog stanja, pa deo roditelja to nije hteo, pa se deo dece pobunio. Kod vas je i kod Aleksa sve suprotno. Stalno ste imali tu vrstu ljubavi, pažnje, podrške. Ima jedna pošalica vezana za to koliko je Aleksa bio deo
njih, ekipe i oni. Mislim, ono, ja neki teren tamo i zvonim telefon i sad ne znam da si me ti pozvala. Ono i sad kao problem sad rešili. Peti razred, čini mi se. Šest. I sad, ono, deca treba da pobegnu sa časa, mislim. I sad treba Aleks da pobegnu, ali on, ja da ne može sam. Nisu ono elektromotorne, ni ovo. I sad što nema. Pa, mislim, ako je... Aleksa se pita, Aleks, hoćeš da beži sa časa? Aleks kaže, hoću, i ja sa vama. I onda oni normalno izvedu Aleksu sa tog časa. Mislim, to je bilo... On ne može sam da pobegne. I onda ko Aleksa pobegao sa časa. I onda došao kući ko... A je super ko pobegao sam sa časa. Da, to je bilo u osnovnoj školi, sa istorije su pobegli. I oni su pobegli sa časa. I nisu ga ostali. Na kraju šestog razreda. To je super, kao njega su izneli, kao pobegli su sa njim, nosili ga sa časa. Psiholog. I je, gleda mi, ja kažem, a šta je to super? Pa dobro, nije super što su pobegli sa časa, ali je super što su sa njim pobegli sa časa. Jeste, to je ta, jeste, i to je ta priča o solidarnosti. U osnovu da se jedan razred dogovori, uvek je bio jedan koji ostane, ili dvoje su uvek bili, neki su uvek bili, ti dvoje uvek moraju da ostanu, ali da bude ta solidarnost, jeste. Kako ste se odlučili da imate drugo dete? Jeste pregovarali ili? Ne. Pa ne, mislim, Vojn je došao kao osveženje na celu tu priču, ali on je nekako prevremena sazre, to moram da kažem. Znači, ova priča koju mi donosimo na jedan malo, nadam se, drugačiji način od onoga što ono, ali je istina ta da je on hteo ili ne hteo, morao da prisustvuje, nije mogao da bude izuzet iz toga i onim teškim momentima, teškim stvarima, operacijama, koja je bila jedna, druga, treća, četvrta, njegovi, Aleksine, teškim momentima, nekim stvarima i tako. Nije bilo sve super iška. I stresovima i tugama. Da. Jeste imali taj strah ako dobijemo drugo dete, Aleks ipak potrebna pažnja više nego... Da, ja sam imala taj strah i to je bilo strašno. I tu ste prevazišli taj strah, kako ću da delim svoje vreme, kako ću da delim svoju pažnju, kako ću da delim... Da, i posle mi je bilo žao što se nisam ranije odlučila na to. Jer je mnogo ono živosti, mislim, mnogo nam je promenio živote i poglede i sve, mislim, apsolutno. U stvari, mi smo se plašili cijele te priče proći ponovno kroz tu porođenu salu ili već šta god. Mislim, to ne možeš da pobegneš od toga, to je strašno. Da nešto ne krene po zlu kao što je krenulo po zlu. I taj strah jeste, ljudski je negde strah, jer prošli ste... Vi ste prošli tu traumu, mada vidim da Vladan pripada onim očevima koji porođaje prepričavaju, ne znate vi kako je meni teško bilo. Ne, ništa. Ali nisam. Ja sam samo htio da padnem u nesvest. I onda dolazi mi sad otvoren, mislim, ono... Boksone. Pa, ma otvoreno sve. I mislim, i ona posečena i ja sad ono... I sad ja sve ih registrujem, ja kažem, ako si ti taj, ako si ti taj, ako si ti anestezijolog, onda je ona Miljković, onda je ona moje dete. I ono, u tom momentu Vojna su carskim rezom izlače. I onda ja sam pokušao da odem u jednu drugu prostoriju tamo, gde su se žene spremale za onaj klasičan porođaj. I sad ja tu sam... A vi ste tamo da pobegnete? Tamo sam htio da pobegnete. I ja dođem i sad gospođa koja je bila na stolu i ona se kao, doktore, ja nisam doktor, ja sam samo došao da padnem u nesvest. I ona me uhvatila za ruku i kaže, moje, pomozite mi. Ja kažem, diši, ne diši, duboko. I ja opet da padnem u nesvest. Ona dođe, koleginica koja je držala jedno dete i kaže, ajde kolega, molim te, ne mogu... Ona se poradila, aj malo aspiriraj, kako se zove, malo da pomogne oko aspiracije te bebe tu. Čisto, ja kažem, ljudi, ali ja samo hoću da padnem u nesvest. I nisam pao u nesvest. I to je bila priča. I tako je došao Vojin. Da, i tako je došao Vojin. Koji je, kako kažete, osvežio život. Tako je Aleksa dobio brat. Ja sam nekada je Vojin tu sa nama, ali je Vojina smo snimili u kući kako priča o Aleksi, kako njih dvojica zajedno provode vreme. Nikad nije to bilo kao nešto čudno, jer ja od malena sam 8 godina mlađa od njega i jednostavno ja sam navikao na sve to. Za razliku od, recimo, drugare kojima je sve to bilo čudno kad dođu i vide prvi put se sretnu sa nečim
takvima, ja pa nisam se odricao ničega posebno u životu. Recimo, u početku kad sam bio mlađi, mislim, bilo je čudno, ja izađem sa drugarima ili diram u futbol ili nešto i onda zovu me, moraš da dođeš kući, neko mora da stane sa bratom i moramo da idemo i onda ja vratim se kući da bi ostao sa njim. U početku mislim ja se i nervirao oko svega toga, ali posle kasnije kako sam ja odrastao, to se sve, mislim, razumem zašto i što moram da budem sa njim i znam da ni njemu u suštini nije baš prijatno i lako kad zna da sam ja od negde morao da se vratim, da bi bio sa njim, ali kad sam tu ili gledamo neki film ili igramo neke igrice jer on to voli, onda ja tako sednem sa njim i u suštini više njemu da ispunim želju nego što stvarno ja to hoću. Pa on više sluša na Zdravko Čolić, mu je recimo omiljeni pevač, a ja sam više na neki rock, nešto, Azra ili tako nešto. E, oko toga nikad nismo se svađali, ne, jer on ima njegov kompjuter, ja imam moj, ja imam moju sobu, on ima njegovu, pa nikad se nismo oko toga baš nešto. Ova bratska priča uopšte ne iskače od bilo koje druge bratske priče ili, mislim, kad postoji dvoje dece u kući, da. Kad Aleksa voli Zdravka Čolića, vi volite Azru. I eto razloga da se tu ne složimo, ali tako? A pored Zdravka Čolića, kog pevača još volite? Tom Jones. A od glumaca? Uf. Nikola Kojo omiljeni glumac. Nikola Kojo je omiljeni glumac? Da. Pa jeste gledali Spamelot? Jes. Pa jeste se upoznali sa Kojom? Nis. Jao. Mi smo negde načuli da je vama Nikola Kojo omiljeni glumac. Imamo iznenađenje za vas. Dragi Aleksa, jako mi je žao što sam sprečen da dođem i da se upoznamo, ali siguran sam da će biti prilike. Želim pre svega da ti se zahvalim i tebi i tvojim prijateljima, naravno, što pokazujete koliko je važno biti pozitivan i dobar čovjek, što demonstrirate koliko je važno uživati u životu i koliko je važno udisati ga punim plućima. Stalno nam nameću taj materijalni svet, govore nam kako je važno da trpimo i da se mučimo. A ti i tvoji prijatelji u stvari nam dajete nadu da će ljudski rod opstati. I govorite nam da su ljubav i prijateljstvo najvažnija i najpotrebnija hrana koja nam, nažalost, ponestaje. Hvala ti na tome i hvala vam na tome. Vidimo se uskoro. Hvala Nikola. Hvala. Nema na čemu. Nikola nije mogao da dođe jer snima seriju, ali je sa velikim zadovoljstvom ovo snimio i da ga opravdamo zašto nema kosu zbog serije. Tako da, da to znate, da se ne brinete. A sad ste rekli da Aleksa ide na sve pozorišne predstave, na koncerte, čuli smo da volite kafanu i sve to i to je... To više nisu mama i tata u igre, to su igri prijatelja, koliko smo shvatili. Jer Aleksa je negde, pa ne znam da li možemo da kažemo tako, ali rekla bih da je imao ludu sreću da ima takve prijatelje, ali pre sam sklona da kažem da je zaslužio da ima takve prijatelje zbog toga kakav je on sam i zbog toga kakva je ovo porodica. Ova priča je mogla da se završi sa odbacivanjem, jer ova sredina je tome sklona. Aleksi se dogodilo sve suprotno. Upoznite njegove prijatelje. Aleksa ima dvojicu najbližih prijatelja, Nemanju i Marka. Oni su, kažu Petrovići, ne, nije floskula, članovi porodice. Nemanju je upoznao u prvom razredu osnovne škole, kada su obojice imali samo 7 godina i od tad su nerazdvojni. Nemanja je taj koji je Aleksu čuvao u školi, pomagao mu oko aktivnosti koje ga je vodio u izlaske. Sa Nemanjom sluša muziku, igra igrice, priča o devojkama, ljubavi, životu i sportu. Nemanja međuvremenu postoji profesor fizičke kulture i Aleksu je uveo u taj svet. Tako je Aleksa upoznao Marka, crossfit trenera i Guinnessovog rekordera u ponavljanju vežbi barpi, inače smišljeno i za pripremu američkih marinaca.
To je izuzetno zahtevna disciplina koja se sastoji od uzastopnog ponavljanja skleka iz ležećeg položaja i skoka. Marko je za 12 sati uradio 4526 ponavljanja i tako postao jedini čovek na svetu koji je mentalno i fizički izdržao zacrtani cilj. Zvanična potvrda od čelnika Guinnessovog rekorda sledi u narednim mesecima. Dok je čeka, Marko sa Nemanjom i Aleksom smišlja u kakve će se nove sportske avanture i izazove upustiti trojica prijatelja. Jedan im je već na umu. Nemanja, Marko, dobroveče i dobrodošli. Hvala. Mi kad smo gledali te slike iz osnovne škole, ona mala buckasta deca, to ste vas dvojice u stvari. Pa da. Stvari bili, jel tako? Tako je. Ajde sad nas vratite u to doba, taj prvi razred osnovne škole. Mi znamo kakva deca mogu da budu. Vratite se u taj moment kada Aleksa dolazi u prvi razred i kako je to izgledalo? Pa znate kako, meni iskreno nije bilo čudno kad sam vidio Aleksu prvi put. A naše druženje je krenulo od samog početka, jednostavno, kao i sva deca, imali smo zajedničku potrebu, potreba za igrom, je li tako? I u jednom trenutku doručkovali smo zajedno, mislim da, prepodnevna smena je bila i ja se nešto našalio sa njim, a uvek se šalim sa njim dok Aleksa jede. I teta Suza me uvek kritikovala za to. Kaže, molim te, skloni se jer se uvek nasmeje i ispravlja se. I on kaže, e, dobro, pošto ti sad ne da moja majka da pričaš sa mnom, onda da dođeš kasnije, odnosno posle škole, kod mene, da se mi igramo. Rekao, važi, okej. I tako je sve počelo, jednostavno, ja to kad sam došao kod njega, on je volio te igrice, dobro, i dan danas ponekad igramo. Sad posljednji put me je pobedio u futbolu, ali dobro, šta da radimo. I eto, tako je krenulo sa tim nekim igricama i kako smo i mi sazrevali, tako smo, eto, i menjali neke naše teme i sve manje igrali igrice, više pričali, izlazili i tako. Deca hoće da odbace. Svedoci smo toga da ljudi odbacuju druge ljude koji nisu isti kao oni, koji nisu slični nama. Kako se taj razred skupio oko Alekse? Pa, nažalost, to ste pravo ove što ste rekli. Pa ne znam, to je neka jednostavno čudna hemija, da kažem. Eto, sklop ludosti na jednom mjestu, kako Aleksa voli da kaže. Jednostavno, ne znam, ja ga apsolutno nisam gledao kao drugačijeg. Niti treba ljudi da gledaju, jer on ima apsolutno iste potrebe. Potrebu i za seksom, i za hranom, i za izlaskom, i da pije vodu, i da spava. I, mislim, apsolutno je sve isto, kao i mi. Čak, eto, jel idete zajedno po kafanama? Naravno, apsolutno, pa ja sam mi smo glavni u kafanama. Aleksa voli inače Pelinkovac i Jäger da pije. Odao sam ti tajni. Dobro. I zajedno idete u pozorište, zajedno idete na koncerte. Je li vam nekad mrsko ono kao ja, ne mogu ni sebe da vodim, nego ću i njega da vodim? Ne, to mi je čak i izazov. Pa gledate me čudno, ali nekako kako smo odrastali, malo pre sam rekao i trudio sam se da menjamo taj neki naš odnos, pošto eto, slijedim se jednom izrekom jednog japanskog majstora u karatu, Teji Kaze, jedina sigurna stvar u životu jeste promjena. E, tako sam i ja menio odnos sa njim. Jednostavno sam hteo sebe da nadogradim u tom smislu, da budem samostalan sa njim, da mogu ja da ga stavim u kola, izbacim iz kola, da mu dajem hranu, da odim u WC, da jednostavno se snađem u svakoj situaciji, da pređemo preko mosta. Je li bio nekad situacija da ne možete sa njim da pređete nešto, da ne možete da savladate neku prepreku? Pa desi se ponekad da je stvarno nezgodno da su visoke stepenice i da je to na nekoj visini, ne znam ja, na trećem, četvrtom, petom spratu, šta znam, pošto i tu idem sa njim bez problema. Ali ovaj dobu uvek se nađe neko tu da pomogne i u gradu imamo na određenim mestama nek svugde rampe i to, ali trudimo se da sve to prevaziđemo. Vi ste sada iz sportista, ste jaki, ste mladi, ste, niste tako bili uvek, sa 10-11 godina, to je malo i nezgodno. Jeste se bolje da vas ne ispusti? Ne. Ima je poverenja. To je stvar poverenja. Tako je. Da, to je stvar poverenja. Inače, Aleksa je izuzetno duhovit. Kseniju ponovno pominjem, koleginicu, kad smo spremali emisiju, onda je majka se vratila kući i rekla je, pošto je ceo dan išla levo, desno kolima, i onda je majka rekla, oj, ceo dan sam u kolima, na što Aleksa kaže, pa ja sam na točkovima ceo život. Preko sporta, u stvari, ste se onda upoznali sa Markom, je li tako? Pa, da, da. Da, kad je Marko ušao u Aleksin život? Jel će Marko ili... Ajde, Marko. Pa, to je bilo neposredno posle obaranja Guinnessovog rekorda, jer u tom nekom periodu, pošto je Nemanja, da kažem, imao dosta uticaja na moje psihičko održavanje tokom tih 12 sati. A koji je Aleksin ulog u vašoj pripremi? Pa, Aleksu u tom trenutku nisam poznao. I onda u jednom trenutku je Nemanja
Ja mislim da je tu bilo negde na sedmom satu, ako se dobro sećam. Ja rekao, e, komšo, da završiš ti ovu tvoju ludost, pa ja da idem na moju. I ja onako, pošto sam bio stvarno u nekom tom psihofizičkom paklu gde ništa nisam primećio. I onda je rekao, pa da sa mojim prijateljem Aleksom istrčim polumaraton. Tad nisam ni znao ko je Aleksa, važi upiši mene. I onda ko je namislio to da vi trčite maraton? Evo ovako, ja sam krivac, naravno. Ja mu to nisam rekao, ja sam, čim sam čuo priču, može. Pogodilo se to veče. Aleks je diplomirao zapravo dan pre toga. Kaže, bato, dođi večeras kod mene. Ali si diplomirao radi informatiku inače? Da. Ovaj, diplomirao i kaže, bato, dođi večeras kod mene, malo da se počastimo, da se družimo. Ja ću diplomirao, rekao, naravno. I ja ulazim na vrata, dobro veče svima i prvo stvar koju sam rekao, ja, Aleksa, znaš šta ima novo? Nisam još ni čestitao. Kaže, šta? Pa kaže, ništa, 21. aprila, rekao, trčimo polumaraton. I on ovako gleda, smese, a tete Susu pozdje nešto sekli, kaže, dete, ti nisi normalan, kaže, kakav polumaraton, o čemu pričaš? Aleksa se okrenuo, pa mama, onda je normalan, ja ne bi sad išao na polumaraton. I onda ste praktično vi ušli u priču, jeste na sedmom satu tih vaših sklek, ustani, sedi, skoči, sedi. Na sedmom satu ste rekli, ok, upiši u mene, ne znajući u što se upuštate. Ne, uopšte. Pa. I tako su njih trojica, što bi rekla teta Suza, vi niste normalni, krenuli da trče Beogradski maraton. I istrčali. Kada su Nemanja i Marko saopštili Aleksinim roditeljima da će Aleksa uz njihovu pomoć učestvovati na ovogodišnjem Beogradskom maratonu, rekli su im da nisu normalni. Nisu želili da propuste šansu da Aleksa završi trku i zvanično se registruje kao polumaratonac na prvoj sportskoj manifestaciji koja je u Srbiji, a možda i u svetu, zvanično okupila osobe sa invaliditetom s ciljem da za 4 sata završe trku dugu 21 km. Pripremali su se, vežbali, organizovali da na smenu guraju Aleksina kolica i stignu na cilj za neki minut duže od 2 sata. Ali, kako često biva, nepredviđene okolnosti su im poremetile plan. Prednji točkovi Aleksinih kolica su počeli nekontrolisano da se tresu i da onemogućavaju trku, tako da su Nemanja i Marko odlučili da će Aleksu gurati samo na 2 zadnja velika točka. Za to je bila potrebna velika fizička snaga njih dvojice, ali i Alekse koji je morao da balansira i dobro upremi mišiće da im pomogne da održe ravnotežu. Gurali su kolica na smenu, uz pomoć neselomive volje, neverovatne upornosti, fizičke i mentalne snage, sigurni u svoj cilj. I uspeli su pod takvim okolnostima. 2 sata i 36 minuta. Podvig na koji su svi ponosni. Čestitam. Stvarno podvig, neverovatan. Mama Suzanu, apsolutno razumem za komentar. Međutim, čitava priča je u tome da su se ti točkovi prednji negde nisu slušali od samog početka. Što se dogodilo tu? Pa znate kako, moj prvi trening sa njim, ja sam rešio, ok, rekao, idemo do jednog sela, tu je samo brdo, krećemo odmah teško i nema odmora. Međutim, znači, vi ste prvo trenirali? Tako je. Mislim, odradili smo Marko jedan trening sa njim i ja jedan trening sa njim. I mi individualno smo se spremali. I kao to je to? Da. Pa mi smo verovali u sebe jednostavno. Jaka glava, sve rešava. Međutim, ja sam probao, htio sam sa njim da trčim. Jednostavno 4 točka i neko lagani jogging i tako sam planirao da trčim. Međutim, samo što smo izašli iz dvorišta, ja potrčao malo i prednji točkovi su počeli nekontrolisano šetati levo-desno i počelo su da koče kolica. Ja rekao, ok, Aleks, ovo ovako neće moći. Pa, šta je u tome što je upisano kao polumaraton? Pa to je neko naše ludo prijateljstvo. Mogu to slobodno tako da kažem, najkraće rečeno. Ja, znači mi, sve mi znači, iskreno. Jer ovo ja s Aleksom sam od prvog dana, eto, iskreni smo prijatelji. I jednostavno sam želao tu ludu sa njim da odradim. Za mene, znači, isto to bio prvi put da sam trčao polumaraton. Ja nikad pre toga nisam trčao. Nisam me privlačio te trke na beton. Vi niste trčali pre toga? Ne. Nisam se bavio tim, ja se bavim karatom profesionalno, tako da... Šta je trčalo, noge ili glava? Glava, definitivno. Mislim, čak i na kraju trke, Aleksa se šalio sa nama. Marko i ja nismo imali apsolutno upalo mišiće nigde, ni u jednom delu tela nismo imali upalo. Jedini, da kažem, bolovi koji su bili, to je u ručnim zglobovima. I to je to. Aleksa se šalio sve vreme, kaže, a, sve ste se raspali, kaže, nikakvi ste. I sutra dan me zove,
Bato, mora da ti kažem nešto. Rekao, kaže, ali znaš što ima novo šta? Kaže, imam upalu trbušnjaka. Rekao, e, to je zato što si nas zafrkalo. Rekao. Pa da, od tog balansa. Pa da, naravno, imao... Morali smo i noge da mu vežemo, baš zbog tog uzbuđenja, možda se desi spazam. I jednostavno da se bukvalno prevrne. Da se prevrne. Da, pogotovo što je bio u tom položaju, znači to je... Kada napravite takvu neku stvar da mi obojice kažete, Aleksi koji to ne bi mogao bez vas i koji to ne može sam, znači kada damo toliko bezuslovno sebe nekom da bi taj neko osetio ono što mi možemo, a on ne može. Šta je to? Ljubav. Ljubav prema Aleksi, kao prijatelj. To održava prijateljstvo. Je to bezuslovno prijateljstvo? Jeste. Definitivno. Ja mislim da ništa više od toga ne može da vredi. Mislim, ne može rečima da se opiše. Koji osjećaj ste imali kad ste prošli kroz cilj sa njim? Ti ljudi koji su bili okolo, koji su vam tapšali, taj zvuk, koji osjećaj ste imali? Znate kako to je moja majka mene lično pitala kad sam se vratio kući. Ja sam je samo podsjetio, da se sjećaš kad sam završio onu bolest što sam radio 12 sati, sećam se, ne može da se meri s ovim. Pošto smo zajedno ušli u prošli kroz taj cilj, u jednom trenutku sam spustio pogled samo da vidim izraz na Aleksinom licu i meni je to bilo dojmo. Samo da vidim njegov osmeh. Ne znam, meni to više znači nego bilo šta drugo. Pa, niko nije verovao da ćemo za to vreme, ja se čak i šalio, rekao, ja ubiće nas sad u Jagodini, rekao, čoveče, novinar, im sam rekao, za 2 sata da stignemo, mi imali problem, stigli za 2 sata i 36 minuta, rekao, stvarno, obrukali smo se. A ovi, mislim, ljudi u Beogradu, generalno koji su posmatrali maraton, oni su bili u šoku. Oni su mislili da mi radimo neku trku zadovoljstva, da je to nešto minimalno, međutim, kad su videli da mi na 18. kilometru i tekako gazimo i da smo bili čak i u finalnoj, onoj vodećoj grupi koja je predvodila taj maraton, ljudi koji su stvarno spremni fizički, tek tad su ukapirali šta mi radimo. Koji osjećaj ovde imate? Fenomenalno. Šta je to? Ja kažem, ovo medalje mi je, mogu kažem, možda i draže od mojih medalja koje sam osvojio na evropskom i svetskom prvenstvu u karatu. Zašto se sreća deli? Da. Da, ovde jednostavno nije neka lični moj uspeh, nego je naš, grupni uspeh. Tako da... Međutim, vi sad nećete da stanete sa ovim. Šta ste sad namislili vas trojice da radite? Znate kako? Ne znam. Postoji toliko mogućnosti jer... skoro nam je pala jedna ludost, zove se Etna Trail Run. Što bi značilo šta? To je planinska trka na vulkanu Etna. Ponovo. Planinska trka gde? Na vulkanu Etna. Na vulkanu Etna. Da. Znači, vas trojice planirate da ide da trčite uzbrdo na vulkan Etno. Da. Dobro. A znate kako? Kako tačno? Pa, kolicima sigurno nećemo moći. Zato smo došli na ideju, pošto je to već u Italiji, da Aleksu nosimo kao Cezara. Kao Cezara. Da nosite Aleksu kao Cezara. Tako je. Napravit ćemo nosiljku koja je sa stolicom, koja odgovara Aleksi. Dobro. A nas dvojica... Nekako, bukvalno kao ranac neki da imamo koji će jednostavno mora da nam budu slobodne ruke u tim trenucima. Da. I to je to. Koliko je to kilometara u Sevukanu? 21 kilometar nam je u... U glavi. U glavi. 21 kilometar doćete. Lepa brojka. Očigledno nas prati sreća sa tim brojima. Cilj toga, mislim, kad smo pričali je da je dosta bilo asfalt, jer Aleksa... Svakodnevno vidi asfalt, vidi zgrade, kuće. Zašto ne bi malo išao i u prirodu? Ja se stvarno izvinjam, mogli ste u park da ga odvedete? Ne. Mislim, ako kao zašto ne bi išao u prirodu, posmoriš mi da se penjem uz vulkan Etna 21 km. Kako mi se trenirate? Aha, pa dogovarali smo se oko toga da uzmemo iz bolnice nosila, koje ćemo Marko i ja napuniti jedan napred, jedan pozadi, napunimo sa tegovima ploče, određenu kilažu, recimo, ne znam, 60 kg, otprilike toliko. I sa time da trčimo takve, mislim, pripreme. I to imamo određene destinacije gde bismo to radili. Naravno, u Jagodini. Kad je ta trka?
Pa ta trka je sad juna, ali... Sada? Ne, ali nismo planirali sad ovaj godin, nego za sledeće. Da se nas dvojica malo bolje pripremimo, da ne bi došlo, ne znam ja, da... Jer stvarno planiramo da završimo tu trku. Tako. Kao i ovaj maraton. Što bi rekla mama Suzana... Mi nismo normalni. Čak imamo jednu šalu za ovaj polumaraton. Marko, ja rekao, Aleksa, lako je tebi. Rekao, imaš dve konjske snage. Rekao, ali ti si Mustang. Dobro. Ja pretpostavljam da odlazak na tako neki poduhvat, da trčite uz Vulkan Etna sledeće godine i to treniranje i treba da napravite tu nosiljku koja sa čalu na stranu, to nije ni malo naivno. Naravno. Da to košta, tačka. To ste da kažem. Jel imate neke sponzore? Pa, nemamo. Nemamo, čak sad dobro pitanje, razmišljamo o tome, odnosno već smo u nekim pregovorima baš sa Aleksandrom iz Kragujevca. Smatramo da bi Aleks bio izuzetan takmičar u disciplini boćanja osoba sa invaliditetom. Ja s obzirom da imam iskustva sa time, čak 4 godine sam imao iskustva u radu sa osobom sa invaliditetom i ovim putem bih želeo da se zahvalim profesoru Marku Aleksandroviću i Bojanu Jorgiću koji su me uveli u celu tu priču u sport osoba sa invaliditetom. I imamo sad neku ideju da jednostavno oformimo klub u Jagodini za boćanje osoba sa invaliditetom. E sad, treba nam sponsor očigledno, zato što je ta rampa kojom bi Aleksa gurao lopticu, da kažemo, boću košta 1.000 i po eura. 1.000 i po eura to košta? Tako, to je posebna rampa koju prilagodimo Aleksi, gde stavim jednostavno boću blizu njegove brade. Ja nemam pravo da komuniciram sa njim, ja sam okrenut leđima. Kao trener, dobro. Tako, znači jednostavno komunikacija sa njim pogledom. To je za nas fantastično. Ja znam da smo mi bili uspešni, možda bismo otišli na paraolimpijske igre. A to biste volili da odete na paraolimpijske igre, jel? Prvo da vidimo kako bismo se snašli, ali ja ne sumnjam jer imamo fantastičnu komunikaciju pogledom. Tako da, eto, Aleksa je komandant cele priče. Mi ga samo sledimo. To je kao šah bukvalno da se igra. Znači, on mora da proračuna, on sam računa pod kojim uglom, da li leva, da li desna strana, koliko treba da pomerim tu rampu. Kad bude on siguran, on klimne glavom ili da neki znak, on to gurne bradom. Jednostavno, projekcija iz njegove glave se vidi u tim lopticama. Wow. Znači, 1.000 i po eura je potrebno. Tako je. Dobro, molim vas. zivo.prica@prva.rs. Nije neka velika suma i nije nam prvi put, a usrećilo bi Aleksu. A za ovo što hoćete da idete na brdsko-planinsku trku na Etnu, je li vam tu treba sponsor? Pa, verovatno će trebati. Nismo sad gledali konkretno te detalje o cifri i svemu tome i prije jednostavno ono što želimo sad da uradimo jeste da se fokusiramo da budemo stvarno spremni za to, da jednostavno kad odemo tamo jednostavno i pre trke znamo da možemo to da uradimo i to je to. Vi sa ovim vašim uverenjem koje imate, sva trojica imate to neko uverenje. Tako je. Ja nekako vidim da ste vi to već uradili. A vi? Pa i mi. Naravno. I mi, naravno. Jel vidite da je to to? Da. Pošto još nema proračuna koliko materijalnih sredstava treba, ali eto da zapamtimo i ovaj deo. Ova tri momka bi predstavljala Srbiju na brdsko-planinskoj trci uz Vulkan Etna. Jel ima i niz ili samo uz? Pa to još uvijek ne znam, ali... To još ne znam, samo vi samo znate da ćete ići, da ćete to uraditi. To kao i sad. Nismo znali šta nas čeka. Neki su čak i pričali ovde u Beogradu da šine gde idu da tu može da bude problem neko ljudi, nema problema, rekao, prenesem ga preko toga i on nastavlja dalje trku. To je to. Nekde mi se čini da čitav život gledajte tako, pogotovo u odnosu vas dvojice, čitav život saznam u toj rečenici, nema problema, prenesem ga preko toga i on nastavlja. Pa naravno, bilo bi pre svega za mene poražavajuće da je Aleks u neku ruku sažaljeo. To je bio do dna. Žargonski rečeno, jer on apsolutno nema razloga za tim. Ja s njim normalno pričam, normalno se obhodim, idem u grad, čak i ljudima je bilo nemoguće da ću da ga vodim u tu neku najveću gradsku diskoteku koja je stvarno puna kao oko. Rekao, ljudi, ja sa njim ulazim tamo, rekao, to nema greške. Kaže, čovječe, nemoj zezaš, kaže, gužvao, a ništa se vi ne brinite. I ušli smo, proveli se super. Mislim, prvo kafana, pa onda to. Aleksa nema samo vas kao drugove, nego da mi budemo načisto. Aleksa ima i drugarice.
Evo jedne. Mi smo se upoznali 2007. godine, kad sam ja došla u Jagodinu i pošli smo zajedno u osmi razred. A konkretno smo počeli da se družimo u prvoj godini srednje škole. Malo sam ja onako bila povučena, nisam baš lako sklapala prijateljstva, ali sa Aleksom sam se stvarno razumela. I nekako smo onako kliknuli na prvu i mnogo smo se lijepo složili što se tiče škole, što se tiče ovako. To meni nikad ništa nije bilo teško, sve smo to zajedno radili. Zajedno smo bežali sa časova, zajedno smo bukvalno sve. Mislim da je bila druga godina srednje škole, rešili smo svi da pobegnemo sa časa istorije. Znam da je bila zima, znam da je bilo hladno, da je padao sneg. I mi smo onako u brzini sa njim istrčali iz učionice i škole. Jakru smo mu oblačili usput smo zvali njegovu majku da dođe po njega. Ali bitno da smo onako svi, bili smo složni i svi smo. Tako da nije bio problem, imalo nas je dosta. Ako je lepo vreme, odemo po njega, šetamo zajedno, sednemo, popijemo pivo, vino, sok, idemo. Uglavnom u zadnje vreme stalno idemo u bioskop. Ali išli smo 2011. na koncert Zdravka Čolića zajedno, sad opet idemo na jedan i to su stvarno trenuci onako, za jednom u životu. Inteligentan, izuzetno, pozitivna osoba, duhovita, za prijateljstvo ja ne mogu da kažem, ne postoje reči. Je to najbolja prijateljica? Da. Jeste, mnogo je slatka. Šta je prijateljstvo uopšte? Ako imate jednog prijatelja, njega morate da zadržite po svaku cenu. U nekim trenucima, što je Nemanja rekao, bilo bi stvarno ponižavajući bilo kome od nas da imamo sažaljenje nad Aleksom. Jer on je isti kao i mi, potpuno. Čak šta više, ja u onih prvih 10 km treninga, kad sam imao prvu pravu priliku da sa Aleksom popričam o svemu, čak šta više, našli smo dosta tih zajedničkih tema i da u jednom trenutku ja sam u Aleksi stvarno stekao i pravog prijatelja sa kime mogu da popričam o svemu i to sam naučio od njega svakako. Kakav je on kao prijatelj? Kakav je kao čovek? Kao prijatelj, iskren i istog momenta spreman da uradi sve za vas. Šta je to sve? Šta god je potrebno. Znači, ne pita niti, samo kaže šta treba da uradim i to je to. Nema pitanja, nema priča uopšte. To je to. Je li to prijateljstvo? Jeste. Međutim, ja negde mislim da je suština života u tome kako na život gledamo. Je li to suština kod Alekse? Kako, Aleksa, gledate na život? Kako gledate na život? Šta je život? Šta je suština života? Da budete doma raspoloženi i to neko pozitivna energija. Ljubav i pozitivna energija. Da. To je suština života. Jer vi živite na način da je važno kako se u stvari na život gleda. To je ona priča da li je čaša polupuna ili je čaša poluprazna. Šta da radimo kad smo tužni? Šta da radimo kad mislimo da imamo probleme? Pa pušta neku muziku ili pogledam neki film ili izađem. Ili ispričamo neki glup vic smešan i to je to. Dovoljno je pustiti muziku, pogledajte neki film. Da. A kad nam je teško u životu, kako da krenem dalje kad mi je teško? Šta da radim? Gde nađem snagu? Pa, ne znam, iznutra nešto. Iznutra nešto? Da, nešto iznutra. Negde su me naučili da je... Negde su me naučili da je sopstvena važnost najveća prepreka svakoj ljubavi, pa i prijateljstvu. A negde mislim da ste vi nas naučili večeras šta je bezuslovno prijateljstvo. Ako jesmo, drago nam je zbog toga ovo, ali... Ali ono što ostaje jeste naš unutrašnji odnos. Baš kao što je malo pre Aleks rekao, nešto iznutra. Eto je to. A kada bih vas pitala, evo za kraj da mi kažete, kako se zove to nešto iznutra?
Pa znate kako, u ovom svetu se to kaže energija. Neka energija koju svi mi posjedujemo ovde. I publika, i vi, i oni, i ja. To je to jednostavno, to je glavni pokretač. I naravno, jako bitna stvar u životu, vizualizacija. Dobro. Zamisliti, imati neke svoje ciljeve i težiti ka njima. Jednostavno, ne dozvolite ništa u životu da vas obori, da vas vrati dva koraka nazad. Jednostavno, vi imate cilj ka kom idete i mora da idete ka njemu. Nema nazad. Hvala vam lepo. Osobito mi je zadovoljstvo da sam vas upoznala. Mamu, tatu, hvala puno što ste došli i da budete podrška bratu. Nekako vas već vidim na vulkanu. Gde i sebe... I nas, to je proces vizualizacije, da. Proces vizualizacije. Je li imate tremu od tog vulkana, od tog pentranja tamo? Ne. Možete i tremu? Ne. Pa onda ni mi nemamo. Ne. Mi još manje. Da. Nemate tremu nikakvu? Ne. Sljedeći jun, je li tako? Da. Tako je. Da će Bog da potraje ova emisija, nadam se. Pa da se mi vidimo posle te vaše trke. Bože zdravlje. Bože zdravlje. Bože zdravlje. Hvala vam još jednom što ste naučili nas večeras šta je priteslo. Hvala, Aleksa. Hvala vam. I rekli smo negde na početku da mi u stvari nismo saznali od onog što se dogodilo. A Aleksinoj majici se to dogodio takav porođaj. Nego da smo mi saznani od našeg doživljaja onog što se dogodilo. To se dogodilo u našim životima. Mi ne možemo da promenimo. Da li možemo da promenimo naš doživljaj onoga što se dogodilo? Aleksa nam pokazuje da može. I da nije to samo floskula kako gledamo na život, da li je čaša poluprazna ili polupuna. Jer ova porodica večeras se naučila da nemamo ništa od toga ako zarobljeni negde u prošlosti, sedimo i čitav život se pitamo, a šta bi bilo da nije ovako bilo? Ili šta bi bilo da je bilo drugačije? O porodica nas je naučila da prihvatimo bezuslovno neke stvari koje ne možemo kontrolišemo i da živimo život. A dobili smo večeras jednu ozbiljnu lekciju o bezuslovnosti, a to je o bezuslovnom prijateljstvu. Dakle, ova tri momka koje ste videli večeras, Aleksa i njegovi prijatelji Nemanja i Marko, su tri momka koja čekamo za godinu dana. Da li verujete u to da će uspeti da se uspnu uz vulkan Etna? Da. Jel verujete? Da. Da. I samo je stvar uverenja. U samoj stvari stvar glave. Ja sam negde na početku rekla da ovo će biti priča o prijateljstvu i o bezuslovnoj ljubavi. Jer Nemanja i Marko su svom prijatelju dali noge. A srce već dele godinama. Gledali ste Život priča.